Ćao svima! Danas sam rešila da obnovim malo svoju terasu i da ovu moju biljku stavim na jedno posebno mesto. Za to će mi biti potrebni ofingeri drveni. A prvo što ću da uradim jeste da odvijem ove metalne delove, odnosno zakačarke. I treba će mi 4 takva ofingera, kao i štapići za žažnjiće. Sada će vam biti potreban super lepak ili tutkalo, što bi bilo najbolje, a može da posluži i ovaj pištolj na topli lepak. Potrebno je da ovako ugurate štapić. Najbolje da koristite ovako ili neke oštrije makaze ili klešta. Zatim namažite i drugi kraj lepkom. Pa spojite ofinger. Ostavite da se osuši. Treba će nam ovako 2 ista, koje ćemo da preklopimo na ovaj način. Zatim da ih još malo učvrstimo. Ovo možete da uradite uz pomoć lepka. A zatim će vam biti potrebna neka plastična tacna, možda bude i drvena. Ja ću u ovom slučaju da koristim ovu plastičnu dekorativnu tacnu koju sam kupila u Lidlu. Da stavite lepak ovako ovde na ove delove i da pričvrstite tacnu ili već šta ćete koristiti, pa da ostavite da se malo osuši. A zatim da ga koristite kao stočić ili recimo ovako za cveće kao što sam ja uradila. Ovo nije stočić koji može da podnese veliku težinu, već može ovako nešto laganije da drži. A ja se iskreno nadam da će vam se dopasti, meni se jako sviđa, baš mi je bilo potrebno ovako nešto za terasu. Ako vam se dopada, molim vas pišite mi da li želite još ovakvih videa. Ukoliko još uvek niste, zapratite kanal i podelite sa svojim prijateljima.